Objavljeno kada izlaze Battlefield, Age of Empires i Starfield, šampion EBL-a impresionira u lecu, naša PUBG liga ide na major i za kraj naši gledalci postaju filozofi. Ako ništa drugo, novi Battlefield 2042 treba barem da dobije nagradu za najbolji trailer za video igru ikada napravljen. Ovo čak nije ni trailer, to je 5 minuta čistokrvne, nebulozne akcije. Tačno ono što Battlefield i treba da predstavlja. Vidite, ne mora svaka igra da bude e-sport. Imamo dovoljno takvih naslova. Nekada sve što nam treba je apsolutno prezasićenje uništavanjem, iskakanje iz aviona sa bazukom i random uragan pete kategorije u sred grada. Šta? Pored toga što sam rekao ugaran. Ugaran, da, to je genijalno. Život treba da bude jednostavan, a Battlefield 2042 je upravo to. Jednostavna AAA igra zasnovana na apsolutnoj destrukciji. Inače, novi Battlefield nam stiže 22. oktobra 2021. Isti dan kada Šangaj puni 30 godina. Slučajnost? Najverovatnije da jeste. No, tad postoješ zaista odrasla osoba. Odrastao čovek. Ne. Odbijem. Tako da ne. Dobro. To što je Mari odbio da dođe danas. Trebalo da smo stavimo nešto umjesto Marije. Da. Jack Vampira, na primjer. Ista korisnost otprilike. Jednog i drugog. A koliko je zapravo oktobar Šangajev mesec, to svedoči i novi Age of Empires 4. Maltene smo već rekli o ovoj igri do sada sve, tako da nećemo dugo. Bitno je samo da znate da nakon 4 godine razvoja napokon imamo i datum izlaska 28. oktobar. Šangaj, da li si uzbuđen? Brate, moram samo da uzmem sick days. Čekaj, kad si očekivao da ovo izađe, neke 2025. godine. Pa otprilike, da. Bio sam spreman. Novi trailer za Starfield nam je otkrio dve ključne informacije. Prvo, igra je bukvalno Star Trek i tu nema dalje diskusije. A druga je da će izaći tek 11. novembra 2022. godine. Pa dobro, tamo da odigramo Battlefield i dobro, okej, ali zašto objavljuju uopšte ako izlazi za 5 godina? A i sam znaš da neće daći tad, nego 2026. Tvorci Skyrima i Fallouta su veoma oprezno podelili tek delić informacija. U pitanju je sci-fi RPG, što smo već znali. Radnja je smešta nekih 300 godina u budućnosti, kao i da ćemo kreirati svog karaktera po želji i onda se zaputiti na epsko putovanje kroz svemir kako bismo saznali odgovor na najveće pitanje u čovečanstvu. Pretpostavljamo da je to pitanje da li smo sami? Iskreno, može da bude dobar setup za igru. Da, iskreno mislim da će biti fun. Jedina prepreka na celom ovom putovanju će zapravo biti Bethesdina reputacija koja je malo poljuljana uz Fallout 76, ali kako Starfield razvija takozvani A-team i te brige bi trebalo zadržati na minimumu. Zato ja mislim da će iskreno bude dobra igra. Fallout 76 su radili neki paceri, tipa Šangaj i ja i Strale smo se skupili i uradili igru. Druže, na šakvu igru bismo mi napravili? Pa to bi pucalo. Ti pokreneš, ona pukne. E, da, znaš što sad dolazi? Sad dolazi vaša omiljena rubrika Nisam stigo, koje vino! Dobra koreografija. Ovaj put ćemo krenuti od leca. Prošli vikend je u fokusu bio bivši midlaner Shine sa Sapapa 2 Hours, koji je zaigrao u prvoj postavi ekipe SK jer je Blue bio povređen. Kako deluje, Blue je tekako i dalje povređen. Ono što niko nije očekivao je koliko će se 2 Hours zapravo dobro snaći. Ruku na srce, SK nije uzeo ni jednu pobedu, ali 2 Hours je kroz 3 poraza zaradio 10 killova, 6 smrti i 9 asistencija, a u proseku je učestvovao u 65% ubistava svoje ekipe. Zaista impresivan početak karijere. Jesi gledao? Bio sam tu. A jel si gledao? Ne, gledao sam Đokovića. Na domaćem terenu Crvena zvezda se poigrala sa Osijekom, a midlaner Crveno-Belih je napravio toliko dobar play sa Lee Sinom da smo zapravo napravili Fortuna TikTok, o ne, samo da bismo ga okačili. O da. Postajemo zoomeri. Jao bože. Dalje, Nexus je apsolutno izlomio Asus, Valiant i Z10 su igrali jedan od najzanimljivijih EBL gameova ikad, dok su Velja i ZSPZ osigurali prvu pobedu za Split Raiders protiv ekipe X25. Tako da kako deluje, sve ide po nekom planu. Po skripti. Da.
Lepe vesti za praktično sve ljubitelje domaćeg e-sporta. Naša regionalna PUBG liga je dobila mesto na PUBG Continental Series 5E u turniru! Šta je bilo? Iskreno, sad je ovo postalo ozbiljno. U pitanju je major takmičenje sa nagradnim fondom od 250.000 evra. Koje ujedno vodi i na PUBG svetsko prvenstvo. Tako da znate, ono, ništa previše, no big deal. Samo smo dobili kvali na ogromno takmičenje. Ovo je praktično sad veće od IBL-a. Da. Da si IBL. Evo Masters, koliko je? 100, 150.000 evra? 150.000. O, reši glol, glupi. Šampion 8. sezone Balkanske PUBG ligi će ići direktno u PCS 5 Regional Playoffs. Tako da će imati vrlo lepe šanse da se domoknu glavne faze i dokažu pred svetskom publikom. Inače, sezona kreće sa kvalifikacijama koje će se igrati 30. juna, dok će glavni deo takmičenja ići od 6. do 28. jula, svakog utorka i srede od 7 uveče. Uz ljubu, naravno. Ah, jebika. Niste mogli nađeti kastora za PUBG. Prelazimo na YouTube komentar, a Miki kaže, evo ideje za idući GG ili IQ200. Iskreno, ovo je zaista dobra ideja za IQ200. Da li pro gaming uništava gaming i svu zabavu koju gaming pruža? Ja kažem da. Ja kažem ne. Molim? Da. Ja sam mislio da se slažemo. Ne. Sam mislio da smo ti i ja povezani nekako. Ne. Mislim da sve polazi od individue koji igra. Da, ali ako pazi. Ako sam sebi nabijaš stres, da, uništit će te ovo. Ne moram znači. Dobro, to jeste. To jeste. Ali recimo si ti streamer. Dobro. I ti zaista ne znaš da igraš lupa PUBG. I dobro. Kreneš da igraš PUBG na streamu, giga si zabavan lik, ali će ljudi svako te hetuju jer ne znaš da igraš PUBG. Ali će dalje da se sabu, ja ću dobijeti pare i zarađivaću pare. Dobro, da. Ništa okay. Me zanima. Uglavnom hitu i do sutra, brate. razumem pointu. Hvala što ste gledali ovu epizodu GG-a, ja se nadam ste uživali, a mi se vidimo sljedeće subote. Ćao!